Bebo? Podigni. Zdravo, dobar dan. Čekaj! Snimaj malo prvo ovo. Njega sam ne. Bebo, stavi ti pomala. Bebo! Bebo! Ne, nego će čekat tebe da ga snimaš. Normalno da traži da pobjegne. Dobro, pokazat ću vam prvo neke akrobacije. Samo malo moment. Gledajte kako se ovo pleskat. Slušaj, Bebo. Čekajte to, ovo moja omiljena torta. I nisam rekao da mi je danas rođendan. Vidite moju tortu kako je lijepa. Ja to obožavam. Sad ću vam pokazati moju omiljenu akrobaciju. Ne smijem da je padnem. Meri, ući ćeš u kadar. Vidite kako ljudi, nisam vam rekao da mi je danas rođendan. Vraćaj se, ubliću te! Sad sam te uvode.